San Čučkoviću, posle ovog remija, a pre toga smo imali onaj rezultat koji smo imali, rekao bih da je atmosfera dobra, međutim dolazi ekipa za koju se i malo pre rekli da je jedna od boljih. U ostalom, svi timovi u ovoj ligi su veoma dobri. Kako gledate na meč? Dobro ste rekli, liga je izjednačena, ima dosta kvalitetnih ekipa i utakmice su dosta neizvjesne. Na ovu utakmicu gledam kao na svaku ostalu. Mi idemo da igramo, da sad igramo, ako uspijemo da pobedimo, to će biti dobro, odnosno mi idemo na pobedu. Smatram da je Voždovac jedna od ozbiljnijih ekipa, ne smatram, nego gledao sam u Beogradu, oni su pobedili Rada 4-0 kad sam gledao tu utakmicu. Dobro, naša ekipa već ima vrednosti, već igraju sve bolje i bolje, to smo vi ja konstatovali, tako da ne bacamo koplje u trnje. Pa ne, naprotiv, mi očekujemo još bolje igre. Mislim, iako mladi igrači oni osciliraju iz utakmice u utakmicu, ipak nisu još uhvatili ono ne osnovno, nego jednostavno nisu u kontinuitetu, ne igramo. Malo osciliramo, ali sve bolje to izgleda i mislim da ćemo pružiti dobru partiju. Sad ko pobedi, mislim da su šanse realne da mi njih pobedimo. Ono što ste mi na početku rekli da želite da ovde izrastaju igrači, polako se već vidi da, boga mi, jedno 5-6 igrača bi mogli već polako i da konkurišu za prvi tim. Dakle, porasli smo, da tako kažem, fudbalski. Pa normalno. Što znači da se ovde radi? Normalno, sam rad, a i samo takmičenje koje je zahtjevno, znači igraju se svaka maltene derbi utakmica, što se ona kaže, znači... Samo utakmice prave igrače. Samo utakmice prave igrače i dobar rad i to je to što mi želimo i što hoćemo. Pa šta da očekujemo u nedelju? U subotu igramo. Pa ja očekujem da dobro igru, a rezultat zavisi, mislim da imamo šanse da... Dobro odigramo, a s tim i možda, ne možda, nego... Da iznenadimo mnogo hvaljeni rival. Dobro, ne samo mnogo hvaljeni. Oni su pobedili Zvezdu prošlo kolo 1-0 i dobar tim imaju.